Prošle noći u realitiju Elita 7 došlo je do pucanja prijateljstva Miljane Kulić i Maje Marinković. Tom prilikom uživo u programu i Maja i Miljana su uputile jedna druge ozbiljne uvrede, nakon čega su odlučile da stave tačku na drugarstvo. Miljana voli da izvrće stvari, sad ću ja njoj da kažem, ja nemam šta nekome da dokazujem. Oni bi voljeli mene da iskompleksiraju i da se ja ukanalim kao što su se oni ukanalili. Ja sam čula da je ona meni kopala po stvarima u radionici. Ona želi da vidi moj fijasko, ali neće to doživiti jer se ja držim svoje reči, rekla je Maja. Ovo je Stanina škola, tvoja deca će da gledaju sve. Ti si žena monstrum koja namesti Aleksandri Subotić da dođeš kod nje u kuću i dok ona ode u trafiku ti joj se sa mužem smuvaš. Ti si sadista, voliš da nanosiš ljudima zlo. Aleks će da dobije najlepše dete sa carom, znam da te to boli, rekla je Miljana. Vidiš ovo zlo čime se bavi, jedna majka koja se jaše sa svima, ovo je bruka i sramota o čemu se ovde priča, rekla je Maja. Sada je pušten tvoj klip, ja samo to komentarišem, a to što ne možeš da prihvatiš moju kritiku, to je tvoj problem. Sada želiš da posvađaš mene sa Anđelom i Anitom. Ja sam ovde došla iz spoljnog sveta i rekla da mi je car pričao da je ona spodoba i da je kao cvekla jahala Marka Miljkovića. Ona je dobra glumica i ne može joj niko ništa izgleda. Ja sam došla sa najboljom namerom i rekla joj da se ne bruka i da Filipa ona uopšte ne interesuje i da me je zamolio da je ne spominjem dok smo igrali mečeve. Jovana je bila samo deo igre Maje i Uroša kako bi bio sa indirektnom komunikacijom sa Majom. Jovana se iskreno zaljubila i mislim da to nije bilo korektno sa Majine strane. Ako je pratila Majin rad, mogla je da isprati njenu situaciju sa Aleks Subotić kada joj je ukrala muža. Drago mi je što su car i Aleks srećni i što renoviraju stan i što će dobiti predivnu ćerkicu. Jovana je obmanjena i iskreno se zaljubila, a njena drugarica je izdala, rekla je Miljana na kraju. Kako je vaše mišljenje o ovom odnosu i ovim izrečenim rečima? Podelite sa nama u komentarima ispod.